Poštovani gledalci, dragi prijatelji, dobar dan i dobro mi došli. Nedelja je popodne, pravo vreme za emisiju Neka pesma kaže. Gledate prvi program radio televizije Vojvodine i predstavit ću moju dragu gošću prvo, kako to red nalaže, dragu damu. Inače, ona muzički umetnik, istaknuti, fenomenalni glasovnih mogućnosti, peva sve moguće žanrove na više stranih jezika. Pričat ćemo o tome i šire u toku emisije. Inače i ovako, komponuje, piše poeziju, prozu, bavi se umetničkom fotografijom, a upravo mi je ispričala kako je imala onako niz nekih ispita koje je kontrolisala na fakultetu gde radi. Ne znam kako sve postiže, ali u svakom slučaju mi je veliko zadovoljstvo. Snežana Berić, pre svega, pa onda i ekstra Nena. Zdravo, Neno, dobro mi došla. Nekako se dogovorili smo za termin zajednički, baš mi je drago. Hvala ti, Nataša, na pozivu. Naravno, pozdrav svim gledalcima Radio televizije Vojvodine. Zadovoljstvo i moje što sam u ovoj emisiji, jer sam čula da je gledana. Ja kad uhvatim malo vremena, ja pogledam neku reprizicu ili tako. Aha, čućemo danas uživo divne pesme koje smo odabrali uz naš... U stvari si me dovukla zbog tamburaša, znam. Pa to je, znam ja šta ti voliš. Nije znala kako će smisliti, ali tu su i tamburaši, ako mi važi. Evo odmah. Dobro, došla se, kaže, uspela mi je. Ma, zbog tebe sam sad vidjela i iznenadila sam se. Evo, ja moram reći da je moj gost i pravi gospodin i džentlmen, vojvođanska publika i šire, naravno, ali Vojvodina vas obožava kada zapevate i kada se pojavite u nekoj emisiji, jer ste uvek raspoloženi za dobru pesmu. Pratili smo brojne vaše nastupe i na tamburicama i nagrađivani ste bili, mislim, o tome bismo sada mogli naširoko i nadugačko. Milan Prunić i ovako moram da pohvalim vaš styling danas, Nena. Pogledaj kako se Milan fino, to je kao da je večernja emisija, ono popodne. Pa znate šta, prvo dobar dan i hvala vam na pozivu. Za mene je uvek veliki praznik kad dođem na program televizije Novi Sad, a pogotovo sam jako često bio u zadnje vreme, pa moram da se doteram. Nego šta pa mora, tako i treba. I pozdravit ću veliki tamburaški orkestar naše kuće, Radio televizije Vojvodine, pod upravom Mileta Nikolića, uvek raspoloženi za dobru svirku. Zdravo, momci, dobro mi došli. Uživat ćete, eto, rekla sam vam. Dakle, još uz dobrodošlicu, neka pesma kaže, zamolit ću Milana Prunića da nam otpeva Ajmo, babo, u žabalj, da malo onako, što kaže, zagrejemo srca i grla, pa da nastavimo s druženjem. Dobrodošli. Sa zadovoljstvom. Gde to kažu ima lepih sveta, oće babo da ženi me neka. I gde to kažu ima devojaka, oće babo da ženi junaka. Ajdemo babo u žabalj, pa uveče na rogalj, luče belo doći će za celo. Ajdmo babo u žabalj, pa uveče na rogalj, luče velo naći ćeš za celo. Crven somot, a šarena svila, lepša jela nego bajna vila. Crven somot, a šarena svila, lepša Nena nego što je bila. A o jelo dan ti tvoj, čuj šta veli babo moj, da idemo da te dovedemo. A o jelo dan ti tvoj, čuj šta veli babo moj, da idemo da te dovedemo. Da je meni pun buđelar para, vidili braćo šta se stvara. Da je meni pun buđelar para, vidili bi braćo
braćo, šta se stvara. Vina bi se napio, ne bi novce žalio, za stolom bi zoru dočekivo. Tako bi se napio, vina ne bi žalio, za stolom bi novce dočekivo. Najbolje bi uzo tamburaš, častio bi i cure i snaše. Najbolje bi uzo tamburaše, častio bi i cure i snaše. S njima bi se pratio, ne bi novce žalio, ne bi krizu pustio ni blizu. S njima bi se pratio, ne bi novce žalio, ne bi krizu pustio ni blizu. Bravo. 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 A evo ja ću reći gledalcima da nisam bez veze napravila ovaj spoj jer smo jednom prilikom gospodin Prunić i ja sedeli za nekim stolom, uživali uz tamburaše i onda sam saznala da ga je Ekstra Nena nekom prilikom pre, nećemo reći koliko godina, pozvala kao specijalnog gosta, tad niste bili tako poznati, mislim, jel? Da. U novogodišnji program. Ajde da čujem tu priču, kako se to desilo? Ja sam tu nastupao u restoranu Žal za mladost i Ekstra Nena je bila među gostima, njoj se dopala moja interpretacija određenih pesama i kaže, evo ja imam svoj novogodišnji program na 3. kanalu, u udarnom terminu, da li bih hteo da budeš moj gost, naravno kako... I vi rekli razmislit ću. Kako da ne. Šalim se. U trenutku sam razmislio, naravno svirali su tamburaški orkestar Mileta Nikolića i meni je bilo veliko zadovoljstvo i ja sam nastupao u tom programu i to mi je jedna jako draga uspomena i od onda smo Nena i ja, mogu da kažem. Znači, Nena ima dobro uho kada tako negde sluša, prepoznaš? Pa naravno da imam dobro uho, ali je Milan Prunić od uvek, to se rađa čovek tako. Znači, čovek sa izuzetnom bojom glasa, što retko ko ima. Drugo, zna da interpretira tu muziku baš koju on odabere, a dugo sam ga slušala i gledala sa tamburašima. Inače, tamburaše obožavam. Mile... Pazi šta radiš. Znači, sve tamburaše stvarno obožavam. I ta kombinacija je bila stvarno pun pogodak. Meni je ukazano poverenje te nove godine da napravim taj muzički program. Naravno, bez njih to je bilo za mene nezamislivo. I onda je Prunić tu, mislim, na velika vrata. Nije to toliko velika vrata koliko je on sam veliki sa svojim glasom. Međutim, doći do izdavačke kuće, do svega, to je već druga priča. Sizifov posao. Pa su me onda pitali, ja sam rekla, hoću da snimi CD. A onda su me pitali direktori izdavačke kuće, a šta imaš ti od toga? Ja kažem, ja lično nemam ništa, ali hoću da i naša kuća ima tako dobar glas. Ali imaće generacije koje će ga slušati. Pa nadam se, vrlo uskoro. Ja ću vas sada i vas, poštovani gledalci, i Ekstra Nenu podsjetiti na jedan fantastičan snimak koji ja mnogo volim. Sećam se, tada sam nekako tih godina, početkom 90-ih, kročila na ove televizijske daske, ne glumačke, mada ovde umemo često i da glumimo. To nam je negde posao. Ali ljubim te pesmama Malme, 1992. godina, prošlog veka i Ekstra Nena. To je bilo negde poslednje, da kažem, izlaženje Jugoslavije, je li tako? Poslednje, bukvalno, poslednje, tako je. I to u ratnim uslovima. Jeste, u ratnim uslovima. Hoćemo iskreno da za ove što ne pamte, mi pamtimo. I bilo je veličanstveno. To je moj san ostvaren iz detinjstva. Poklopilo se da isto tako taj san da zastava stoji iza mene bude zajednički san svih u ovoj zemlji. I tako da sam ja otišla tamo i na kraju izvukla dobitak sa 12. mestom zato što smo, to je bio dobitak, zašto? Zato što su nas izopštili iz svih mogućih i ekonomskih i ovih kulturnih i svih manifestacija, tako da sam, a tamo sam bila prva non stop, ali smo dobili i to 12. mesto zahvaljujući glasovima nekih publike i žirija, zato što je pesma zaista bila za ono vreme izuzetna, a danas već kao jedan evergreen. Pa evo, dobro si rekla, podsjećanje jer je i ove godine pesma Eurosong, jeli, u Malmeu. Tako je, napravili smo Kopču. John Logan, ne znam koliko mlađa publika zna, je kompozitor sa najviše pobjeda na pesme Eurovizije, je, kaže Nena, citiram, kleknuo ispred mene i iskazao najiskrenije divljenje za muzikalnost, izgled i, kako je sam rekao, još nedoživljenu gracioznost. Pričamo naravno o Malmeu te godine. I to je stvarno bilo tako, jer kod nas su ljudi malo stegnuti pri izražavanju komplimenata.
I drugo, niko ne želi iskreno da kaže, ali kod stranaca je to drugačije. Oni odmah izgovore ono ako ih nešto oduševi i mene to zaista onako, baš mi je prijalo, ne zbog tog udvaračkog tona. To nije bio čak ni udvarački ton, nego neka, kako da kažem, bez granica i iskrenost. I posle smo se sreli, ali te godine je, da podsjetim, on dobio, kažem, tu godišnju nagradu Eurosonga, iako je moja pesma bila zaista, ali bez politike i bez lobiranja, tamo se ne može. Znači, nije samo pesma dovoljna. Znaš, tako da je te godine Johnny Logan apsolutno dominirao kao favorit jedan, a mi smo ostali kao neki moralni, znaš, jer je pesma živela i dalje i na svakoj ploči, odnosno CD Eurosonga, uvek se nađe Ljubim te pesmom. Evo, dok je još malo u izlazu Malme, ova haljina koju si nosila je, sećam se, izazvala buru nekih komentara, što pozitivnih, što negativnih. To je inače haljina Verice Rakočević. Jeste, Verica je za tu priliku otišla u Italiju. Vrlo si ti to smelo. Pa nema šta, samo sam pokazala leđe, u čemu se radi. Danas pokazuju cela tela, idu i odmah dobiju posao na glavnoj televiziji. Mi to nikad nismo radili, naravno, jer se ne bavimo, mi se bavimo muzikom i umetnošću, ali što ja imam lepa leđa, ja se izvinjavam, to je trebalo pokazati u tom trenutku i cela Evropa to shvatila kao kompliment, a ja ne znam za te druge komentare, tako da ću se zadržati na afirmativnim stvarima. Ne da je to tebi loše stalo, nego kako si smela. Naravno, smelost uvek na to nailazi. Ne, ja ne razmišljam u tom smeru, Nataša, nego jednostavno, što znači smelost? Haljina, predivna, dugačka, mora negde nešto da se otvori na jednoj ženi koja pristojno, lepo izgleda, zašto da ne? Ili neko pokaže da je holta, neko pokaže ramena, leđa, znači to je u estetici sasvim vrh, što bi rekli, i to je visoka moda, prema tome ja sam uvijek spremna za izazove. Ja ću samo da nadodam za one koji se bave modom, da je ova haljina koju smo sada videli urađena od Armanijevog materijala, specijalno iz Italije, ručno šivenim šljokicama na svili i sa izrezom, ne napred nego nazad, to je ono o čemu sada pričali. Ja ću Nenu zamoliti sada da specijalno smo ovo pripremili za gledalce televizije Vojvodina, upravo ova pesma, dakle Ljubim te pesmama, koju vrlo dobro znate, uz pratnju Namerno sam odabrala ovu pesmu uz tamburaška. Hoću da kažem, kad je neka lepa pesma, doduše oni izuzetno sviraju svu raznovrsnu muziku, da može i uz tamburaše, iako je za revijski orkestar pravljena, da zvuči jako lepo, pa bih ja volila da otkrem. Ajde. Dakle, Ljubim te pesmama, veliki tamburaški orkestar RTV-a pod upravom Mileta Nikolića. Uživat ćemo. Izvolite. Da. O, Bože. Boga sam molila, neka mi snage da oprostim ti sve, zaboravim što pre one duge molitve. Još si na mojim usnama, ljubim te pesmama, snovi umorni nas su čekali, ali mi nismo zaspali. Zora je čaše dve razbila, s nama se ljubavi napila, lepše je pevala od cigana. O Bože, da sam sve sanjala, još si na mojim usnama, ljubim te pesmama, snovi umorni nas su čekali, ali mi nismo zaspali. Zora je čaše dve razbila, s nama se ljubavi napila,
pesmama, ovako jednom specijalnom aranžmanu. Danas u emisiji Neka pesma kaže uz tamburaše, a pošto Nena zaista ima fantastičan glas, ne laska mi zato što je sada gost, nego je stvarno tako, prosto može da peva u šta god, koji god žanr, uz koji god orkestar, uz koji god bend, ja mislim da bi ti to umela da prilagodiš. Pa ja da, ali nego i prilagodimo sa muzičarima. U svakom slučaju uvek radim sa vrhunskim muzičarima, tako da tu nema nikad problema. Nema problema. A i da Bog znaš sa kojom sam muzikom počela i tu je bilo odlične muzike. Pa onda što ne bi prošetala kroz žanove, ako se može glasovno, jel? Vratit ću te ja u toku emisije i na taj neki period. A ono što znam za Milana Prunića je da je rođen, neću reći kad, nije ni bitno, u jednoj staroj kikindskoj porodici. Vi i danas živite u Kikindi. I danas živim u Kikindi. Ja da kažem, prvi pisani trag moje porodice u Kikindi iz 1740. godine. Prvi Živan Prunić, SG, što je značilo sam gazda. Kada smo pričali o tome kako je Milan ušao uopšte u svet muzike, u tamburicu, pa sam ga pitala, dobro Milane, pa neko u porodici svirao, je li imate ste od nekog nasledili? Kaže ne, ja sam prosto išao u nižu muzičku školu i svirao sam harmoniku prvo. Da, svirao sam harmoniku, onda sam ostavio harmoniku, voleo da igram fudbal, nisam nešto baš naročito znao da igram fudbal, ali sam voleo i bio sam srčan onako i onda kad sam položio audici za Radio Beograd, kad me Dubravka Nešović odvela na Radio Beograd 1971. godine. Onda sam počeo da se malo bavim muzikom, onda sam počeo da sviram bas u Jedinstvu, u Kulturničkom društvu Jedinstvu, pa u Nikoli Tesli, pa u Abraševiću. A u Kikindi sam u isto vreme svirao harmoniku, svirao svadbe i tako. I onda mi je palo na pamet da napravim neki orkestar u Kikindi kakvi su postojali već ono vreme u Skadarliji. Onda su došle uspomene, je li tako? Da, onda sam napravio ansambl uspomene, svirali smo u Narviku, snimili prvu ploču, onda sam ja skinuo harmoniku, pa sam uzeo bas prim da sviram, mada nikad nisam tambur držao u ruci. I više? Aca Karadžin je, nažalost, sad pokojni, svirao harmoniku, ja bas prim i tako smo ušao u tamburaški vode. Uvek sam voleo tamburašku muziku, a svirao sam harmoniku. I tako ste počeli se družite s tamburicom i to traje decenijama. Znači, ja nisam samo znala da ste vi nesuđeni fudbaler, to mi je ovako. Pa dobro, u ono vreme svi iz moje generacije su voleli da igraju fudbal, pa to je bilo najlakše. 2 cigle i lopta i teren. Aha, ali ono što je također poznato široj publici je da pišete poeziju, isto kao i Nena, je li tako? Evo, ja sam se, pored svih mnogih stvari, u životu bavio i poljoprivredom. Jedne godine sam imao suncokret koji je bio pun one čuvene ambrozije, pa mi nisu primili suncokret, onda sam ga ja prevrtao, a verovatno sam bio alergičan i izgubio glas. I mesec dana nisam mogao da govorim, da pevam, i onda sam u tom depresivnom stanju napisao jednu pesmu, evo ako mogu da... Ajde, evo, baš ćemo sa zadovoljstvom čuti. Umorno sunce već gubi sjaj i na ravnicu spušta se noć, iz moje duše setan uzdisaj, šta li će s novim prazorjem doći. Još jedna noć i možda san, zagrljaj žene i smešak, dok sunce obasja novi dan, ja vremena nemam za novi početak. Pa divno. I kad sam nekome to odrecitao, oni kažu dobri stari Jesenjin, rekao ne, nego dobri stari Milan Prunić. Prunić je bravo. Pa eto, za Milana smo znali da piše poeziju, mada znamo i za tebe, Neno, ti isto se baviš i poezijom i prozom. Da, pa evo, uskoro ću te pozvati na promociju moje 4. knjige, poezije, bajke i tako dalje, pa ćemo tu, ali ta knjiga će sadržati malo muzike. Znači, za one koji ne mogu da čitaju i tako, bit će tu svega, pa bit ćeš pozvana. I to pre leta će biti ta promocija najnovija. Inače, to mi je neka ljubav iz detinjstva. A moram da kažem, možda za ovu generaciju koja nas sluša, raznu generaciju, je li tako? Dobro. Da nije važno samo imati novac ili ako nemamo novac, pa onda šta ću, ne mogu da se bavim time jer nemam novac. Nije tačno. Ja sam recimo rođena u porodici jednoj građanskoj koja nije imala baš novac. Dobro. Znači i mi smo, nemajući novac, putovali kroz knjige i kako smo se zabavljali? Pisali smo pesme. Moje 3 sestre i ja. I nismo bile, mislim, ne da Bože, siromašne, ali nismo imali taj novac koji su imali moje drugarice i putovale po svetu, učile jezike i življavale se na svoj način. Znači, može tako i uz pisanje i neko kreativno izvlačenje iz sebe najlepših stvari i onda sutra možeš sa samim tim, sa sobom da izađeš u javnost ako želiš. Ako ne želiš, ostani tajna, pa izdaj knjige, je li? Tako je. Evo reći ćemo Zaljubljena tetka, Put do srca i Ne zaboravi me. I evo uskoro i 4. Bravo, Neno, doći ćemo na promociju to da ispratimo i da uživamo. Ja ću zamoliti za jednu pesmu vas, gospodine Pruniću, pa moramo naravno da iskoristimo minutažu i ovaj divan orkestar, Dva brata iz Ravnog Banata u nastavku emisije. Uživajte.
kad nedelja svane, pa krenemo u sve redom banatske kafane, a novaca kao pleve kad se vrši žito, a lalama često puta nije dosta ni to. Hej, svi bircu zimama otvaraju vrata, jer idu dva brata iz ravnog Banata. Svi bircu zimama otvaraju vrata, evo idu braća iz ravnog Banata. U Kikindi popijemo po rakiju malu, vino ćemo kad stignemo u Krstur ili Đalu, svratit ćemo i u Čoku, to nije daleko, kad se pije sve usput, što bi Lala reko. Hej, svi bircu zimama otvaraju vrata, jer idu dva brata iz ravnog Banata. Svi bircu zimama otvaraju vrata, evo idu braća iz ravnog Banata. Uzdišedu Banaćanke di god da nas vidu, uzdišedu u Melence i u Bašaidu, besni momci u Sanatu, besni u Mokrinu, opasni su ti bećari, ih supunji njinu. Hej, svi bircu zimama otvaraju vrata, jer idu dva brata iz ravnog Banata. Svi bircu zimama otvaraju vrata, evo ide bata iz ravnog Banata. Ai cicale sarduino
Ciu deve sto manghessare canna ciosa. C'è un daman, tu sai che di namero ciccam la miro tu na cinesa. I na cinesa strmištesa tu kama. Moja ciganička, moja svetljanočka, moja lukavočka ljubimая моя. Люблю я песенку, люблю цыганочку, и не забуду твои черные глаза. Когда он к табору тихонько подъезжает, и ничего, коляска заскрипит, моя сердечко тихо замирает, в ночной тиши лишь песенка звучит. Моя цыганочка, моя светляночка, моя лукавочка, любимая моя. Люблю я песенку, люблю цыганочку, и не забуду твои черные глаза. Ай-ри-ри-рай-ра, ай-ри-ри-рай-ра, ай-ри-ри-рай-ри-рай-ри-рай-ри-рай, ай-ри-ри-рай-ри-рай-ри-рай-ри-рай-ри-рай. Как по мне пела, мне теперь да не поется. Гитару слышим, чевалы, как во сне. Со мной некого, сердце зимне бьется. Мою я песенку, о которой мне. Моя цыганочка, моя светляночка, моя лукавочка, любимая моя. Люблю я песенку, люблю цыганочку, и не забуду твои черные глаза. Ай-ри-ри-рай-ра, ай-ри-рай-ра, ай-чавала, романа тасиро. Ай-ри-рай-ра, ай-ри-рай-ра, ай-ри-рай-ри-рай-ри-рай-ра. U današnjoj rubrici Vaših 5 minuta predstavljamo jednu mladu damu koja nam dolazi iz Sremske Mitrovice. Doduše, nedavno se preselila u Novi Sad, tako da je naša sugrađanka, polako to postaje, Ljiljana Lončarević. Ljiljo, zdravo, dobrodošla. Bolje vas našla, hvala na pozivu. Ja moram reći da tebi ova scena, ovaj studio nije stran. Ljiljana je pobedila u poslednjem ciklusu iz našeg Sokaka, emisije koja je naše proizvodnje, Radio Televizije Vojvodine, tako da kao pobednica, ovako moramo to da kažemo, nam dolaziš i u ovu rubriku. Hajde, kaži nam nešto o sebi za one koji to ne znaju. Ti si inače profesor razredne nastave. Jeste, bavim se pedagogijom, radim sa decom, ali moja velika ljubav je pevanje i muzika. Jedan deo svog života sam provela u folkloru, potekla sam odande, tako da kažem i neke svoje prve korake pevačke sam tamo stekla. Zatim sam završila srednju muzičku školu Odsek solo pevanje. Danas sam član pevačke grupe Rusini u Sremskoj Mitrovici i član muzičkog studija Merime Njegomir, odnosno muzičke produkcije RTS. Eto, Ljiljo, sve si rekla šta nas zanima za početak. Mi ti želimo ono uspešnu karijeru u budućnosti. Ljiljana Lončarević će nam otpevati pesmu, poznatu tamburašku pesmu Aj neven vene kraj gore zelene. Inače, ovu predivnu narodnu vojvođansku pesmu prva je kao trajni muzički snimak snimila poznata interpretatorka izvorne narodne muzike Radmila Dimić. U njenoj interpretaciji proslavljene su i pesme A što ti je mila kćeri, Bolna leži, Anđelija mlada, Obraše se vinogradi, kao i spletovi pesama Vojvodine i Gruže. Njen splet iz Gruže je proslavio izvornu srpsku pesmu širom sveta. Nastupala je na Radio Televiziji Srbije od njenog osnivanja 1958. godine. Bila je član Udruženja estradnih umetnika Srbije od osnivanja. Pevala je i kao solista sa srpskim ansamblima i kulturno-umetničkim društvima. Pesmu Aj neven vene kraj gore zelene u svoj muzički opus uvrstila je i jedan od po mišljenju mnogih najljepših vokala današnjice Merime Njegomir. Ova pesma predstavlja jednu od najprepoznatljivijih i melodijski najveselijih pesama iz bogate riznice pesama sa prostora Panonske ravnice. Dakle, danas slušamo Ljiljanu Lončarević iz Sremske Mitrovice, Aj neven vene kraj gore zelene. Uživajte. Hvala. Aj
Gledajte emisiju Neka pesma kaže, bila je ovo Ljiljana Lončarević u rubrici vaših 5 minuta. Ukoliko želite i vi da nam pokažete kako pevate i ukoliko mislite da to znate, prijavite se na natasa.ilic@rtv.rs pa se možda i vidimo uskoro. Eto nama mladih talenata. Ja se nadam da će biti dovoljno uporni u svojim karijerama kao što su to bili Nena i Milani, da će napraviti uspešne karijere. Evo sada ću ekstra Nenu ili našu Snežanu Berić da vratim opet malo unazad. Idemo malo u 90. godine i u narodnjake. Ovo je jedan od hitova koje si, uglavnom su sve tvoje pesme koje su bile u ovom fazonu bile hitovi. Ovo je nek se peva, nek se igra. Ja ispravim, prvo da ti kažem, to nisu narodnjaci, to je narodna muzika. I to je odlična narodna muzika i moje sve ploče i CD-i su bili hitovi. Ali to što se ovde brzo zaboravlja, to je njihov problem. Znači, od nek se peva igra, Soko Banja, Soko Grad, dođe šta radi plan. Za jednog čoveka, odlazim za uvek, ti si Bog za mene, tvoj usne kao vino, loše vino ljubavi i tako dalje i tako dalje. To su 4 prelepa CD-a narodne muzike koja kad sad slušam ovu današnju narodnu muziku, ovo je simfonija. Moram ti reći. Dobro, pa ja moram samo da... Ovo je tipična narodna muzika sa tim sa ritmom i tako što smo mi svi voleli, zato da narod igra, da se veseli, to mu dođe kao neki antidepresiv. Jeste, nek se igra, nek se peva. To je bilo i u tim godinama sasvim poželjno. Mislim na ono da se pozove na igru i pesmu, a ne na neke ružnije stvari. Pa nema godina, muzika ne trpi godine, nego svi godina. Muzika je za sve generacije. Tako je. I igra i plesi. Mislim, moram da podsjetim samo u inostranstvu, recimo ljudi kad odu u penziju, u 70. godinama upisuju plesne škole i putuju po Južnoj Americi da bi igrali i tango i razne druge stvari. Znaš, mislim, ćemo već da idemo u Evropu, ajde da budemo građani sveta malo i u drugim stvarima. To se slažem. To je za sve generacije. 1986. godina i prvi album, tad je, ako se, ne znam ko se seća... To je 86. sam rekla, jesam pogrešila? Dobro, 86. tako je. Band Ekstra, otud i onaj... Pa Ekstra Nena je bila grupa, baš tako Ekstra. I to je bila ono, tako se izvala, narodnjačka ploča. To je bila parodija, da. Jeste, parodija. E, to baš hoću da... A znaš zašto parodija? Zato što mi smo svi iz Beograda. Dobro. Bili. I sada, jel, tu su svi. Međutim, svi su došli sa strane i u Beogradu snimili ploče. I mi smo hteli zabavnu muziku jer smo svirali rock'n'roll i pop muziku, jel? Međutim, rekli su da nije to popularno. Zato što su svi iz drugih republika dolazili i snimali u Beogradu. I mi onda da bi njima napravili ono kao neku zafrkanciju, napravimo parodiju narodnjačka ploča i mi svi koji smo rockeri napravimo narodnu muziku. Jer Srđan Marjanović dođe i kaže, nema problema, idemo i Radio Televizija Ljubljana se javi i snimi nama prvu ploču. Mislim, možeš biti apsurd. Radio Televizija Ljubljana, narodnjačka ploča i mi kao svi rockeri sviramo narodnu muziku. A da ne dođe do zabune, baš se tako zvala, znači narodnjačka ploča. Tako i to je stvarno bilo I mi smo svi bili obučeni momci u različite garderobe, ne znam, jedan rocker, jedan gospodin, jedan gedža, jedan ovakav, onakav i tako smo to izvodili, međutim muzika je bila ozbiljna. Mislim, to su bile ozbiljne pesme. To uopšte nije bila šala. Ne, ali dobro, svi su bili dobri muzičari, tako da i kasnije sam se ja izdvojila, su me zvali iz produkcije da snimam ploče i snimila 4 uspešna albuma s narodnom muzikom. Da plivaš odlično kroz žanrove, to smo rekli, to i svi znamo. Da pevaš na 8 jezika i to znamo. Da si profesor i to znamo, ali nešto možda ne znamo. Kako su studenti reagovali kada je Nena ušla prvi put sa... Dobro, nema na fakultetu ono dnevnik kao u školi, ali sveskom pod rukom. Pa ne znam, studenti su uopšte ta generacija neka sa kojom sam se ja srela od pre 5 godina, skoro 5 godina radim. Dobro. Profesor. Potpuno su prirodni, kod njih nema tabua i ja volim takve ljude jer ja nemam tabua i predrasuda i tako da smo našli zajednički jezik i nemamo barijeru. Jesmo na onom sistemu vi, kako su oni studenti, ja profesor, ali tu nema tajni, kako ti kažem, dok ispredajemo to što treba, a posle toga možemo pričamo o raznim temama. I oni su, kako da kažem, trust mozgova koji treba sutra bez oružja da uzme ovu zemlju da vlada njome. Razumeš? Da na jedan divan kulturološki način oplemeni i sačuva ovo što sviraju Mile i društvo, Prunić, ti i ja. Razumeš? Na jedan fini kulturni način i zato mi se sviđa jer oni ne govore uvek, nego samo kada ih zaintrigiraš i kada im onako na neki dobar način napraviš neki šlagvort
pa ih pobuniš da oni kažu nešto, da se pobune, da vidim šta misle. Tako su sjajno. Iz pouzdanih izvora sam čula da sa Neninih predavanja ne beže. Znači, dolaze uredno, redovno. Nema bežanja zato što je interesantno. Ja se trudim, stvarno ja se pobrinem da im bude interesantno. Ja se samo nadovezujem i zato sve pohvale i za to. Čamac na Tisi, zamolit ćete, evo ovako nešto potpuno drugačije u odnosu na Đelem. Special for you. Special for us. Ok. Šta bi ja bez Pronića? Davno beše, sećam se ja, kad u tom oku prvi put lam zasja, tad si meni znao reći, draga pričaj mi o sreći, ne daj da zalud leti maj. To davno beše, sećam se ja, kada sam tebi rekla, tvoja sam sva, to su bili dani sreće, vratiti se više neće, ali još te uvek volim ja. U tihoj smo reci tada često plovili, u malenom čamcu smo se prvi put poljubili, ali sad je sasvim drugčije sve i više nikad neće biti kao pre. Pokraj mene više nisi, čamce plovim samo ti si, ali još te uvek volim ja. Pokraj mene više nisi, čamce plovim samo ti si, ali još te uvek volim ja. Aj sad ti, Mile. Smo reci tada često plovili, u malenom čamcu smo se prvi put poljubili, ali sad je sasvim drugčije sve i nikad više neće biti kao pre. Pokraj mene više nisi, čamce plovim samo ti si, ali još te uvek volim ja. Pokraj mene više nisi, čamcem plovim samo ti si, ali još te uvek volim ja. Ali još te uvek volim ja, ali još te uvek volim ja. Hvala. Dobro jutro, Šedo Garavo. Dobro jutro, slatki raju moj. Obećao si da ćeš meni doći kad procveta jasmin i kad noć. Obećao si da ćeš meni doći kada sunce zađe i kad padne tamna noć. Slagao si, Šedo Garavo,
Slagao si, slatki raju moj, slagao si da ćeš meni doć, kad procveta jasmin i kad padne noć. Slagao si da ćeš meni doć, kada sunce zađe i kad padne tamna noć. A sad s Bogom Čedo Garabo, a sad s Bogom slatki raju moj, ja ti neću nikad više doć, nikad sunce zađe, nikad noć. Ja ti neću nikad više doć, nikad sunce zađe, nikad padne tamna noć. Hvala vam na ovoj divnoj pesmi. Gospodin Prunić, za vas, poštovani gledalci. I evo, stigli smo do samog kraja emisije. Ja volim zaista ovako raskošne glasove kakve smo danas imali u emisiji uz ovaj još bolji orkestar, veliki tamburaški pod upravom Mileta Nikolića, naravno ispred naše kuće, ispred Radio Televizije Vojvodine. Ja samo za kraj moram Nenu, s obzirom da znam da je vrlo vredna, pre svega i svestrana osoba, da pitam da li se i dalje bavi fotografijom. Znam da je svojevremeno onako to vrlo ozbiljno. Pa to je više moj hobi, onako, kao i mnoge stvari. Ja uvijek kažem, sad smo malo u pauzi nešto rekli, ko je kreativan i talentovan dovoljno za jednu stvar, onda može da se projektuje i na neke druge vidove umetnosti. Tako i ta fotografija. Baš sam skoro uramila neke fotose i poklonila mojim prijateljima za rođendane. Oni su i zaboravili da to radim, jer su bili na izložbi jedno 10 godina. Oduševljeni su. Pošto su to pejzaži u pitanju, jedino sam 3 portreta radila, nekih mojih baš bliskih prijatelja. Tako da, eto, to je jedan od mojih interesovanja. I, pa ne znam, to trebaju ljudi da rade, da probaju. Da probaju, tako. Malo smo i mi lenji, znaš, ne umemo onako da otkrijemo neke talente. Mislim, to čisto lenjost nekad. Pa ne znam, neki ljudi mrzi da dišu, a mene ne mrzi ništa. Ništa, da čekamo i izložbu fotografija, neku buduću, i promociju nove knjige. Pa to ćemo sve u jednom raditi i ti ćeš biti tu, naravno. Naravno, svakako se vidimo. Hvala ti na pozivu u ovu emisiju i što si me dovela sa Prunićem i sa mojim dragim tamburašima. Vidiš, nisam ja to bez veze. Gospodine Pruniću, hvala i vama puno na ovoj divnoj pesmi. Hvala i tebi na pozivu. Evo, bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo, jer evo, od nove godine skoro 3 meseca, niti su oni bili, ni mene, ni njih. Što rekao Đorđe Balašević, crveno svetlo sam vidio samo na bojleru. Pa da, ali eto, Nena malo ipak ređe dolazi u odnosu na vas na televiziju Vojvodine, tako da hvala još jednom oboma. Uz divan tamburaški orkestar za kraj će biti Somborske ruže, bez toga ne možemo da završimo. Jeste, to je pesma Darka Kraljića, čuvan Evergreen, koji sam ja snimila po njegovim preporukama, kaže tako mora da se peva, a ne ono kafanjerovski. Rekao, dobro, sve za vas. Somborske ruže za kraj. Hvala ekipi na realizaciji današnje emisije. Mi se vidimo za 7 dana. Ja sam Nataša Ilić-Jovanović. Ostanite uz program RTV-a i uživajte naravno za kraju za Ekstra Nenu. Su šaputale ruže kad si od mene pošao ti, htele su te kuda pruže kad
kad smo se rastajali mi, somborske ruže ne mirišu, otkad u gradu nisi ti, sad plaču sa mnom i uzdišu, svi moji prošli su svi. Uzalud čekam te ja, uzalud nadam se ja, bez tebe tužan je grad, ko zna gde ti si sad, sama sam sad u mojem gradu i venu ruže plačam ja, al tebe mogu tek u mašti za cvetom da ljubim ja. Uzalud čekam te ja, uzalud nadam se ja, bez tebe tužan je grad, ko zna gde ti si sad, sama sam sad u mojoj bašti i venu ruže plačam ja, al tebe mogu tek u mašti sa cvetom da grlim ja. La da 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 da, la da da da. Cvet moje tužne ljubavi. Hvala. Bravo. Ja sam